Dobar dan, ovo je Crveni karton, ja sam Svetislav Basana, moj večerašnji gost je Čedomir Jovanović. Sve o njemu znate da ne predstavljam. Čedo, pre davno, 93. godine sam nekim poslom bio u Solunu, potavilo za 4-5 dana pred izbore tamošnji. I video sam prizor koji je mene izuo, što kažu klinci. Znači, video sam tezga do tezge, Nea demokratija, Pasok, vamo, tamo, razne stranke. Muzika trešti, raspoloženje odlično, dovikuju se protivničke stranke, ali vidi se da tu nema nikakvih ureda, ne znam grčki, ne znam šta pričaju. Atmosfera karnevalska. Znamo kako je 93. godine bilo našim izborima, a evo ponovo će biti izbori, neće biti bolja atmosfera. Može li doći dan jednog dana u Srbiji da uoči izbora bude karnevalska atmosfera, a ne atmosfera sudnjeg dana? Može, naravno. Ali to zavisi od ljudi koji politiku nose. Ako su ti ljudi sigurni u sebe, ako su ostvareni u životu, ako su, onda su u miru sami sa sobom, a to je preduslov za mir i sa svetom oko njih. Ja se sećam kampanje 2012. Tako sam se ponašao uvek. Ušao sam u Kraljevo i na onom velikom Kraljevačkom trgu kod spomenika srpskom vojniku iz Prvog svetskog rata. Na jednoj strani trga Tadićeve demokrate, na drugoj strani naprednjaci Nikolića i Vučića, a ja dolazim na trg da održim konferenciju za novinare. I onda sam prišao, javio se i jednima i drugima. I dan danas, kao da se juče desilo, ja se sećam tog šoka u očima ljudi kojima sam prišao i sa njima se pozdravio. Rekao sam, radim u isti posao. Znam da nije lako stajati ceo dan na ulici, razgovarati sa svakim ko ti priđe, neko je za tebe, neko dođe da ti kaže ono što ti se ne dopada, a on smatra da je dužan to da uradi. I ja sam uvek poštovao ljude u policiji. Nisu poštovali mene. I ne kajem se zbog svog tog odnosa prema njima. Poštovao sam njihove porodice, poštovao sam njihov rad, poštovao sam njih i kad ih kritikujem. Te kritike nisu bile lične, nisu bile vulgarne, one su bile političke i snagu za sve to ja sam negde uvek pronalazio u sebi i onome što radim. I ti sam znaš šta je bila ideja preokreta i da sve ono što sam radio u politici i način na koji sam živo nikad nije bilo jednosmerno. Zbog toga sam plaćao i veliku cenu. Ja sam Vučićevu transformaciju doživeo kao šansu za ovu zemlju. I za mene je bilo nenormalno ne promeniti svoj odnos prema njemu onog trenutka kada je on promenio odnos prema svemu što je simbolizovao. On je na izbore 2014. godine otišao pod zastavom Evropske unije. A ja sa porukom da je vreme da LDP iz opozicije konačno dođe na vlast. Ja sam želeo da stavim nogu u vrata, ne zbog sebe lično, nego zbog ove zemlje, i da na takav način učvrstim taj evropski put Srbije, osiguram evropsku budućnost, jer sam smatrao da je to poslednja prilika. Danas, evo, gotovo 10 godina kasnije, ja sam mnogo dalje od mesta na kojem sam tada bio. Nisam u parlamentu, propustio sam poslednje izbore zbog bolesti, razumeo sam potrebu ljudi oko sebe da traže neko svoje mesto pod suncem, menjajući LDP za neku drugu stranku, i zbog toga nisam ni na koga ljut, ali Basara, 30 godina, eto, posle tog događaja koji ti opisuješ, ja gledam u svoju decu, gledam u tu generaciju. Dok se pucalo po Banjskoj, ja sam razmišljao o mom Mihajlu koji ima 19,5 godina. I nisam bio ljut ni na Vučića, ni na bilo kog drugog iz srpske politike, još manje na Kurtija. Bio sam besan na sebe, hteo sam sebi grkljan da iščupam, zbog toga što sam dozvolio da gledam u budućnost, a da ne vidim mog Mihajla tamo gde sam uvek želeo da ga vidim kao deo jedne generacije, prve generacije ovog naroda koja je rođena u miru i živi život u miru.
I sad kad oni posrću zajedno sa nama pod teretom problema na koje mi nismo odgovorili, nismo bili kadri, nismo bili ni spremni to da pokušamo, ja nemam ništa drugo da ti kažem osim da ponovim da jedino na takav način na koji sam se ceo život ponašao mogu i sada da odgovorim na taj izazov. Srbiju ne može jedan čovek da promeni, ne može da je izvede na siguran put, ne može da je sačuva u ludom vremenu. Pojedinac može da je uništi, ali ovo je naša zemlja i mi moramo biti sposobni da jedni sa drugima tu zemlju čuvamo. To da, se sjeća se kao da je juče bilo vremena pokreta za preokret. Upravo je to pokazivalo naznake da je politika mogla da se pretvori izbori, da budu veseo događaj, radosan događaj i karnevalski događaj. Nažalost, nisi naišao, jer taj pokret za preokret ruku na srce bio je adresiran na Demokratsku stranku. Nisi očekivao da će SNS da se priključi, zar ne? Ne, naravno nisam. Ja sam bio fair prema SNS-u. To je druga stvar. Ali nikada nisam razmišljao o njima kao o narednim partnerima LDP-a. Bilo je prirodno formiranje koalicije DS, LDP, SPS. Upravo neprirodna koalicija, to je legitimno njihova narodnjačka, to je, ali... To je bilo očekivano ili manje više opšte mesto koje je onako propalo zbog te neverovatne Tadićeve odluke da usled kampanje za parlamentarne izbore on raspiše predsjedničke. Čekaj, jesi išao ti, ja ste savjetovao, da ideš nekog puta kod Tadića da ga ubeđuješ da pristane na ideju pokreta za preokret? Koliko si puta išao kod njega? Razgovarali smo... Ne moraš ići telefonom, možete? Ne, razgovarali, nikad nismo telefonom o tome pričali. Ja sam samo telefonom s njim razgovarao kad smo napravili preokret i počeli tu deklaraciju, on je još tog dana to napao. Kako je obrazložio odbijanje? On nije razumeo to. Nije razumeo da će izađe li bez LDP-a izgubiti? Ne. Ili on čitao moje kolumne u kojima sam to govorio da će se olupati? Boris nije uopšte razumeo ni okolnosti u kojima se nalazi, ni sobstvene mogućnosti. On je sve to precenjivao, živeo je u nekom virtuelnom svetu, odnosno u ostacima tog sveta koji su stvoreni na onoj pretpostavci da će ljudi uvek glasati za njega da ne bi radikali pobedili. Ali SNS već nisu bili radikali, već su okrenuli ćurak na evropsku stranu, već su se pojavili beli listići, zar mu ni to nije bilo dovoljno da... On to nije razumeo, potpuno drugačije to video. Naš posljednji razgovor koji je imao nekog smisla, pre svega zbog toga što je ostajalo još prostora da se utiče na te rezultate izbora, bio je u tom drugom krugu negde u vreme ručka, nedelja je bila. Ja sam ga pozvao telefonom i rekao ili da pali šredere u predsjedništvu ili da trgne stranku, jer sve upućuje na to da će ga Nikolić dobiti tog dana. Oni su došli sa finala Lige šampiona. Utakmica se igrala u Minhenu između Bayerna i Chelsea. Chelsea je pobedio. Oni bili su uvereni da će glatko dobiti te izbore. Pa tada je Nin izašao sa naslovnom stranom večiti gubitnik Tome Nikolića. Sve novine su bile pune onih friziranih anketa. Ošte nisu razumeli šta se dešava sa Srbijom. Meni je to bilo savršeno jasno. Ja nisam bio zatečen. Ona je Nikolićeva poruka i danas mi je ozvanja u glavi kao da je izgovorio pre pola sata. Kada stoji onako polu iskrivljeno poguren u svojoj kancelariji i po poslednji put se obraća biračima pred izbornu tišinu. On je izgovorio samo nekoliko reči. Ne glasate za mene, kaznite Demokratsku stranku, kaznite doslovce, kaznite Tadića. Ti kažem, njega je trebalo kazati ruku na srce, ali dobro, stvari nisu... Ja, iskreno ti kažem, ja ne volim nikada da bacam previše tereta na nečija leđa. Boris jeste bio najodgovorniji. On je uvek prolazio lako u tom svom političkom životu. Ono što je njemu onako polazilo od ruke tek tako, za to su drugi
drugi krvarili. Ima, nikada... možda imao leđa, Čedo. Ne možda, nego imao je. Da, pa to priča. Jer je Boris uvijek bio izraz nekog, nekog željenog kontinuiteta. Ne neke dramatične promjene koje je rizična za, za sistem. Tako je bilo sve vrijeme. I oni iz tog razloga su i napravili SNS. Da. Tako da, sad mogu da ti kažem njihove reakcije kad čuju koliko razmišljamo o izlasku na izbor. Reći će pa da, dogovori se sa Vučićem. Pošto oni smatraju da Srbija pripada ili Đilasu ili Vučiću i onima koji oni potrpaju. Ali na te... čekaj, to je politika. Šta je loše da se dogovorio s Vučićem? Iz njihove perspektive to je loše. Pod ustavom da ne menjaš politiku. Naravno, ja da sam teo da je promenim, promenio bi je do sada. A ako nisam pod svim pritiscima pod kojima sam živio, ne znam. Ja sad i kad bih hteo, ne znam kako to da uradim. Loše je zato što oni prave dogovore. Oni prave dogovore, ali pošto vrlo dobro poznaju jedan drugog, nikada se to apsolutno ne veruje. Ne veruje onom, onom kome pruješ ruku. A šta je sada dogovor? Pa više Amerikanci ne žele više da čekaju. Da nas čekaju za to Kosovo. Sve se okrenu na glavu, Basara. Vidim. To vidi danas svako. Ja o tome pričam godinama. Ja sam 2018. godine formirao koaliciju za mir. Ako je nešto postament moje politike, to je ta rečenica, dajte da mi budemo generacija roditelja koja će rešiti svoju decu, pustiti da žive slobodno u svom životu, neopterećeni našim problemima i problemima koje smo mi nasledili od svih pre nas. I rekao istinu o Kosovu. Ali koga to interesuje? Zašto sam ja? Ja jesam u nekom političkom sukobu i razmimoilazim se i sa Evropom i sa Amerikom po pitanju Kosova u ovom trenutku. Ja sam rekao, ne uvodite sankcije Kurtiju. Zemlja pod sankcijama, lider pod sankcijama, ne racionalizuje svoje ponašanje. On je prirodno nateran u ćošak. Ne, ja na toj pretpostavci gradim i svoj stav o ideji da se Vučiću uvode neke sankcije. A ne na nekom dilu sa njim. Kako meni ovo izgleda? Meni ovo izgleda, ovi izbori mi izgledaju kao onako jedan dosta naivan plan sa potpuno drugačijim ciljem od onog koji se ovdje formalno pominje. Zašto je tražila Đilasova lista vanredne izbore? Je li spremna za njih? Pa nije, još pregovaraju o tome ko će na toj listi biti. Da li postoji program i politika? Ne postoji. Kako će se zvati Srbija protiv nasilja? Da, to je ovako hipi naziv. Da. Pa, tačno, kod nas je sve hipi. Kad bi se političar 19. veka probudio u Srbiji, on ne bi mogao da veruje šta se desilo ovom narodu. Mi smo tada imali i naprednjake, i liberale, i radikale, socijaliste, Dimitrija Tucovića, Svetozara Markovića, socijaldemokrata, je li tako? Danas imamo Dveri, Zavetnike, Slobodu i Pravdu, Patku, Moramo... To je naša politička realnost. I onda tražiš vanredne izbore. Nemaš listu, nemaš politiku, nemaš organizaciju. A što ih tražiš? Tražiš ih zato... Nada umire posljednja. Ne, ja ću ti reći. Iz dva razloga. Poklopili su se interesi. Beznađe u kome se nalaze zbog protesta koji su razorili. Da. I sa druge strane politički interes Zapada da što pre... pre izbora u Evropskoj uniji, pre izbora u Americi, nekako zbuđi to Kosovo. A gde se mi tu razilazimo? Meni je važno kako će se rešiti pitanje Kosova. Ne zato što ja lažem Srbije da će srpska država na Kosovo vratiti, nego zato što ja mislim da kroz pitanje Kosova mi treba da izličimo ovu zemlju, a ne da je dotučemo, da ju polomimo kičmu, kao što smo uradili u Hrvatskoj, kao što smo uradili u Bosni, i već jednom 99. godine na Kosovu. Jer nijedan od tih nacionalnih slomova, mi iz njega nismo izašli doživljavajući katarzu, nego tonući još dublje. A šta je dublje od ovog gdje smo danas? Pa to je jedno apsolutno beznađe. Mi od Srbije ne možemo da stvorimo društvo u kome će živjeti 5 miliona ljudi koji su osuđeni na to da budu fanatici, ludaci, desničari, ali oni jalovi, što po Manchesteru na stadionu Arlauču Kosovo i Srbija, a kad se na Kosovu puca i gine,
oni pale sveće u hramu. Pa to rade žene u crnom. A vi div junaci, što taj narod dole žrtvujete, u rat gurate. Šta bi sa vama? Pa toga smo se nagledali toliko puta do sada. Meni je važno kako će se to rešiti. A o tome kako treba da se reši, valjda u izborima treba da razgovaramo. Je li rekao Vučić o čemu je razgovarao sa petorkom? Nije rekao nijednu reč. Rekao je, bili su teški razgovori, vidjet ćemo. Kakav francusko-nemački plan? Pa Borelj i Lajčak nama predlažu ono što nikad u njihovoj zemlji ne bi moglo da prođe. Pa u Španiji nema vlade. Zato što ne žele da pristanu na delimičnu aboliciju na kojoj insistira partija Puigdemona i katalonskih separatista, koja je jedini potencijalni koalicijni partner jedne ili druge stranke ove narodne, odnosno socijalističke. I ni jedna ni druga po cenu reformiranja vlade ne prave tu koaliciju. Zbog jedne deklaracije. Nije se raspala Španija. A ono što se očekuje od Srbije, pa to valjda ostavlja posledice na ovo društvo. To valjda ostavlja posljedice na ovo društvo. Naravno da sam pobesnio kad sam vidio šta se desilo u Banjskoj. Zbog tih usijenih glava. Zbog tih usijenih glava. Izginuše toliki ljudi dole. Ne mislim samo na ove sa Kosova, mislim i na druge, čije se imena ne pominju. I to je kratka pamet. Ali su svi vrlo dobro znali da su oni tamo. I to tolerisali i gledali. Opet nada umine posljednja. Da ti kažem, ali kad se to desilo, nemoj da mi pokazuješ Radojičićevu kuću sa bazenom. Ili kad mi pokazuješ nju, pokaži mi Tačijevu. Pokaži gde živi Veseli. Pokaži gde živi Haradinaj. Pa nije tu kuću na onom jezeru napravio petljući sa tobom i sa mnom. Nego sa njima. Sa njima. Valjao im je kao potpredsjednik Srpske liste dok je sedeo u Kurtjevoj vladi. Tad nije bio problem. Tada nije bio problem. Nije bio problem ni pre godinu, ni pre dve, ni pre tri. Šta je problem? Problem je što je možda prestao to da veruje. Čak i to može da se desi. Poželeo možda malo više nešto. Nije, da ti kažem, apsolutno nije sporno da to za svaku osudu, ali ne na način na koji se to čini. Ili se prećutkuje nešto i pravimo se blesavi, pa kažemo, vodi se istraga odakle je to došlo na Kosovo. Odakle je moglo da dođe? Da. Odakle? Je li moglo iz Soluna tvog? Ne. Pa moglo je samo da dođe iz Pazara i iz Raške, iz Srbije. To nije sporno, ali zvanična verzija to neće. Pa ne, zvanična verzija nije ni potrebna. To je urađeno, ja sam to razumio na drugi način. To je bila poruka Vučiću. I Srbiji, ukoliko želi da razmišlja, da se brutalizuje politika prema nama i da više te jalove rasprave i priče, ni oni više za to nemaju istrpljenja. I hoće to da reše tako što će nam polomiti kičmu. A pošto mi skloni tome da pod pritiskom okrenemo glavu na drugu stranu, kažemo, ma potpisuj, radi bilo šta. Mi gledamo Srbe iz Sarajeva koji odlaze tako što iskopavaju na groblju sanduke svojih i nose ih sa sobom. Pa naravno da nema sreće za Srbe iz Bosne. Ako ni za mrtve Srbe više nema mesta u Sarajevu, po njihovom mišljenju, ili u Mostaru, tamo gde su oduvek bili i bez kojih ne postoji duh toga grada. Način na koji je Dejton završen je bio zločin prema budućnosti srpskog naroda, kao i svih onih koji sa nama tu budućnost dele, mislim na druge narode. Sada mi moramo da otvorimo oči, da shvatimo gde smo pogrešili, gde smo posrnuli, da razgovaramo ozbiljno, ko što razgovaramo ti i ja, i da kažemo, ljudi, idemo na izbore. Hoćemo da sačuvamo mir. Hoćemo mir da sačuvamo. To je trebalo pre 15 godina razmišljati. A ja sam i pre 15... Nije kasno sad. Vidi, ti dobro znaš da... Ne da idem na izbore, u atmosferi koju stvaraju Đilas i Vučić. Pa Vučić lepi plakate sa Grbovićem kojim je stavio ustašku kapu na glavu. Pa nek tebe stavi sa četničkom šubarom, eto ti, biće... Pa nemam ni da ti kažem, mogu šta god hoće. Meni se te stvari ne dopadaju, to razluđivanje. Naravno da to je. Ovo što gledam danas u Skupštini, ja gledam Lutovca koji izlazi kao potpredsednik Skupštine, zapanjen, bez obrazovskog Vučića koji je predložio budžet sa 60 tačaka dnevnog reda. Šta, mnogo mu ili malo? Pa ne, kao to nije u redu. Čekajte, vi ste sa 130 tačaka dnevnog reda predlagali. Pa se žali koliko imaju malo vremena za raspravu. Pa Skupština radi po poslovniku koji su oni usvojili 2010. godine.
Tad sam bio protiv toga. I govorio šta radite. E, znate vi šta se dešava kad ubijete parlamentarizam u jednom društvu? Onda kafana i ulica formulišu politiku. Što su izašli iz parlamenta 2018. godine kad to nisam želeo? Jedini sam ja ostao tamo. Bojkot skupštine organizuju Đilas i Jeremić koji nisu u skupštini uopšte. Pa onda preživi Sašu Jankovića, pa preživi pre toga Radulovića, pa posle toga imaš Patku, to je civilni pokret, politika ih ne interesuje, stranke ih ne interesuje. Tri partije su među vremenu promenili. Da. Pa onda posle toga imaš jedan od 5 miliona, pa Savez za Srbiju, pa pojde nam to pojde 10 godina ovom društvu. Bez ikakve politike. Zato je sada užasno važno. I kako to obično biva u našoj, kroz našu istoriju, ni veći izazov, ni tanji potencijali. To tako biva. Ajde opet malo se vratimo u prošlost da to prosputrimo u dioptriji filozofije i istorije. Znači, to što je Tadić izgubio sa 70.111 glasova radi. Da je pristao na pokret za preokret, dobio bi ovoga sa 301 razlik. Dobio bi, da je on to uradio, on bi imao u drugom krugu socijaliste u sebe. Da, naravno. Onda druga stvar. Ali možda to ne, na duge staze ne bi bilo dobro. Možda ova katarza bila potrebna. Pa da se krene. Ja nisam siguran, ti si tu u pravu. Ja uopšte ne znam kako bi to izgledalo. Mi smo razgovarali tada u stranci. Da. Razgovarali smo tada. Ja se sjećam, recimo, čak i posle tog drugog kruga izbora, mene je zvao Jovan Krkobabić. Ovaj Pups. Da, ali stari. Stari, da. Ne, Milan, nego Jovan. To je dinastija penzionerska. Jeste, da. Ali on je bio fantastičan čovjek. Nisam ga poznao. Da, fantastičan. Vrlo inteligentan, pametan, sa osjećajem za trenutak. On je mene pozvao, vrlo se dobro sećam, bio je dan policije. Bio je dan policije. Ja sam otišao na Adi. Tad uvek pozovu šefove poslaničkih klubova. Ja sam otišao. Ja poštujem policiju. Otišao sam tamo. I on je meni prišao i zamolio me, odvukao me u stranu. I vrlo dobro sećam. Tresle su mu se ruke. Držao me ovako, uzeo me za ruku. Tresle su mu se ruke do uzbuđenja. I čak su ovako zaiskrile oči kao da ima suzi. On je mene, molim ti, ne razgovaraj sa Borisom. Urazumi Borisa. Izgubit će Ivicu, preveliki je pritisak, a niko ne zna šta će onda biti sa Srbijom i šta sve možda se desi sa tom koalicijom u kojoj će biti SNS, kako će tu i šta će tu Rusi sutra da urade, kako će se Evropa ponašati. Kaže, ovoj zemlji to u ovom trenutku nije potrebno, potrebno je nešto drugo. Molim te, ja sam ga razumeo. Mene nije plašila koalicija DS-a i SNS-a. Ja nisam bio, ja sebe u toj koaliciji nisam mogao da vidim. To su mogli Dinkić ili Rasim ili svi oni koji su prešli. Dinkić se može vidjeti u svakoj koaliciji. Jeste. Pa takav je ono. Okej. Okay. Ali ja zaista, ja sam otišao da razgovaram s njima i kažu, Borise, čovječe, pravi koaliciju sa SNS-om. Zašto propuštaš tu mogućnost? Što se povlačiš potpuno i na takav način iz politike? Ne, on je bio toliko dezorijentisan, ništa od toga nije razumeo. Apsolutno ništa. I onda onako malo uz pomoć kabineta Angele Merkel, malo je tome doprinula ta naša tradicionalna prevrtljivost. Formirana je ta vlada, Dačić je bio kao premijer. Vučić je u prvom trenutku bio onako negde marginalizovan. On je bio ministar odbrane i potpredsednik vlade, koji je vrlo brzo napravio neophodne aranžmane u društvu. Vučićević mu je postao nakon njegova medijska pesnica sa Informerom, koji je pre toga Vučićević pravio sa Đilasom. Znamo priču. Apropo, ne znam, medijskih sloboda, ne znam, Vučića tiranina, a kad navode one koji ne znam, ovu zemlju urnišu, onda su to sve oni koji su bili Đilasovi partneri godinama i sa kojima je on to radio. Da. Uključujući i ovaj Kurir gde sada razgovaramo. Da. Uključujući kurir u kojem razgovaramo. Da li je Telekom i ranije bio vlasnik medije? Pa jeste. Jeste. Samo je to tada njima bilo okej, jer su oni imali direktora Telekoma i odlučivali šta se u ovoj zemlji radi. Suvlasnik Pinka, osnivač Informera, gazda Presa, preko medijskih budžeta kontroliše sve elektronske medije u zemlji. E, to je ta,
To je ta verzija Srbije iz koje jedino moglo da proizađe ono što se desilo od 2012. totalnim slomom. Ajde se još malo ranije vratimo. I kažem ti još jedan puta, nije to najgore što se Srbiji desilo. Ono što puno toga što je Vučić uradio, ne bi bilo moguće da nije bilo tako dominantne pozicije u kojoj se on nalazio. Ja sam gledajući nedavno izbore u Turskoj, pitaju me prijatelji, pa čak u Sarajevo pitaju šta misliš, ja kažem ja sam prvi put za Erdogana. Ja sam, pa oni kažu, pa kako šta? Pa neko gledaj rat Rusija-Ukrajina, Sirija iza leđa, pitanje svakog trenutka može da se desi da se radikalizuje odnos Kurda prema Turskoj. Ko zna šta može da se desi u tom regionu? Ja ne mogu zamisliti Tursku koju vodi šest partija, koje jedino zajedničko da žele da sruše Erdogan. Eto sada šta se u međuvremenu desilo. Zamisli da imaš i ludnicu u Turskoj povrh svega toga. Tako da me i ovde veoma zanima šta će biti posle izbora. A ne bih hteo da se odnosi posle izbora regulišu kao što je to bio slučaj do sada. A to je nekom muljačinom i krpežom. Nego pre svega da na njih utiče pritisak i jasan politički stav društva koji je iskazan kroz glasanje. Nadajmo se da će tako biti. Ja nisam optimista, odmah ti kažem. Ali vidi, opet još malo u prošlost. Sablja, recimo. Ti znaš, pretpostavljam, da je Sablju, kada je došla pred vrata jednog kabineta, zaustavila Evropska unija, ne Rusija, ne Kina. Pa naravno. A to da, to njihov interes su tako nalagali. Da li je morala, ti si bio predsjednik poslaničkog kluba, jel veš? I potpredsjednik vlade, ja sam ušao u vanrednom stanju, sam ušao u vladu. I potpredsjednik, znači i vlade si bio. Da, jer to nije moglo se kaže, pa lepo gospodo, vi tako govorite, ali mi hoćemo da guramo do kraja. Ko je tu obstruirao? Zašto je nišlo do kraja? Pa da ti kažem, nije bilo ni hrabrosti, ani neke želje da se tu ide do... Među većinom ministara. Da se ide do kraja. Ne, ja mislim da je kraj bio, ja se sećam tog sastanka kada su smenjene sudije, kada smo smenili predsjednika Ustavnog suda Vučetića, kada smo smenili predsjednicu Vrhovnog suda Leposavu Karamarković i smenili predsjednicu Okružnog suda Vidu Škeru. Vida Škero nije htjela potpiše rešenje kojim će svoj posao na osnovu kojeg će se formirati posebno odeljenje Okružnog suda, odnosno specijalni sud. Nije htjela to da uradi. Sjetite se sudije Ivoševića koji napada Zorana i kaže da je specijalni sud sačekuša za srpsko pravosuđe. Miloševića nismo mogli da izvedemo iz zatvora, nisu htjeli da potpišu rešenje o tome, jer nisu priznavali uredbu vlade Republike Srbije koja je zasnovana na članu Ustava. Što i niste pohapsili? Da ti kažem, nikog nisam uhapsio. Pa nisi ti, nisam nikoga, ne bi nisam hapsio. Nikoga, ti... Nisam nikoga zaštitio i ne bi to nikad uradio. Nisi ali... ti bio ministar policije. Predsjednik vlade kaže, ovaj odbija po slušu sladi, ne mora dati. Ali ja ti kažem, ja sam imao sastanak u Skupštini, došao je Mauricio Masari, on je predsjedavao OEPS-om, došlo su tri predstavnika zemalja članica Evropske unije, grčki ambasador, tada je Grčka predsjedavala Evropskom unijom, budući ambasador zemlje koja je nakon toga dolazila, mislim da je to bila Belgija, izvinite ako grešim, i zemlje koja je pre toga bila, mislim da je bila Nemačka. Njih četvoro od mene tražilo da se skine tačka dnevnog reda razrešenje sudije. To su tražili od mene. Ali nisu očekivali takvu moju reakciju. Da, ne samo zbog godina, oni su bili potpuno nespremni za tu vrstu razgovora. Bez jednog argumenta. Oni su mislili da je to stvarno neki revanšizam. Da. Ja sam ih pitalo, vi znate da ova zemlja je u vanrednom stanju? Ja znate zašto je u vanrednom stanju? Jel vi mislite da je to neka naša zavera protiv poretka ove zemlje? Šta očekujete da uradimo kada predsjednica Okružnog suda ne želi da potpiše rešenje o formiranju posebnog odeljenja na osnovu koga će Bačević moći da postane, da počne da radi taj posao? Šta očekujete od nas? Šta očekujete da uradimo? Ja sećam, Slobodan Vučević je došao kod nas u Skupštinu i molio da ne smenjujemo Leposavu Karamarkoviću. Posle svega toga što su uradili.
Posle svega toga što oni su direktno obstruisali. Jeste im uslišali, jeste mu uslišali mogu? Ne, ne, nego i on smenjen. I to sam, Nakon, u jednu trenutku Masari je rekao kako će ovim suputiti protestnu notu. On se je rekao da mogu da, da on može da uradi šta god hoće. Što se mene tiče, može i tu notu da pošalje, ali da će biti proglašen, ako to uradi, će biti proglašen za personu non grata, jer smo mi osnovali OEBS u Helsinki u 1974. godine. Ova zemlja je osnivač, ta organizacija postoji zbog nas, a ne zbog vas. Da. I dok krvarimo, vi se time bavite. Ne postavite pitanje zašto je to tako. Čedo, ne možemo mi da motive Evropske unije, to je njihova stvar, ne možemo da utičemo. Zašto smo mi legli na rudu kao mladi majmuni? Zašto nije stvar terana do kraja? Zato što nije bilo ni sposobnosti, ni hrabrosti za to. Kako sam ja postao ekstremista i radikal? Ja, pa je onda, ne znam, Vladimir Popović za to proglašen, pa to tako. Kako se to desilo? Kako se to desilo? Gde su svi oni bili u nekim drugim situacijama? Da ode predsednik Ustavnog suda kod Miloševića kuću, onako mu je bio mnogo bliže od mene. Ja sam tada prvi put video Miloševića. Ne. Vučić ga vrlo dobro poznaje. Što nije sve u auto, otišao gore u kuću, rekao Slobodane, znamo se godinama, molim te, nemoj ovo da ide na tu stranu, bit će krvoproliće, to nikome ne treba, daj da razgovaramo, daj da vidim šta, Zorane, izvini, ovo ni na šta ne liči, hteo bi da pomogne. Što to nije uradio? Što nije predsednica Vrhovnog suda to uradila? Što Koštunica to nije uradio? Što bilo ko od njih, da nije valjda, znači nema nikog u ovoj zemlji osim mene? Da. Je li tako? Pa onda tri meseca posle ovo toga... Ovo za Koštunicu se šalio. Pa šalio sam se, naravno. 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 Ti si tu gotovo bio kao žrteno jagnje, izvukao si živu glavu, a nisi morao. Pa ne, nisam ti kažem, nisam morao, ali to je jedan osjećaj odgovornosti koji mene čitav život pokreće. Nisam to morao. To mora. Ali ja ti kažem, Niko, ovde nema nevinih. Nema to. Ovde nema. I kad me pitaš zašto, zato. Što je ova zemlja posle 7 dana, bilo je previše onih koji su u većoj ili manjoj meri učestvovali u stvaranju te atmosfere u kojoj je Zoran ubijen. Ti si jedini čovjek koji danas kao pitanje svih pitanja dalje postavlja tu pozadinu Zoranovog ubistva. Ne odustajem. Ne znam, što to druge ne interesuje? To kaže, nema boljitka dok se UDBA ne rasformira. Nema boljitka dok se... To ne razreši. Evo, prošlo je 20 godina. 20, da. Više ih je na slobodi tih što su osuđeni za Zoranovo ubistvo nego što je u zatvoru. Da. Što je, razgovarajte s njima, provjerite sve. To je najmanja šteta. Mislim, ne znam, simbolička i kriza legitimiteta. To je bio... Ja se sećam 2010. godine. Nema više Miše. Vasi, u ostalom, da ti kažem, Srbija je onako jedna počela da liči na jednu rupetinu koja zjapi, Jer previše praznog prostora ostaje za fantastičnih ljudi. Nije važno da se sa njima slago ili ne. Da. Koji tako odlaze iz naše stvarnosti, premeštaju se u neku istoriju, u naša sećanja, više ih nema među živima. Ko danas da zameni ulogu Srđe Popovića? Nisam ja bio sa njim uvijek isto mišljenje. Ne može nikada da zameni. Srđe, ti ljudi se retko rađaju. Pa naravno, reci mi novinar, Miša Vasić je uzeo pa neke stvari napisao, kritikovao nas, pa razgovarao sa nama, pa išao njuško, pitao. Nema više ni takvih kao Miša Vasić. Pa nema nikoga. Vidi, ovo je bilo neizbežno zbog krize legitimiteta, koja nije opipljiva, ali koja radi. Znači, 12.3. 2003. je bio državni udar. Nije uspeo sutradan, zahvaljujući spletu okolnosti, delom nesnalažljivosti pučista, delom brzoj reakciji nekih ljudi među kojima si bio i ti. Uspeo je godinu dana kasnije. Ali kriza legitimiteta ostaje. Sve potvrde vlade su bile nelegitimne, jer se na vlast ne dolazi ubistvo premijera. Ja se sećam se 2020. Bio sam... u Istri. I u pola noći vidim kroz prozor rotacije, ali gori nebo. Da. Ja izlazim ispred kuće. Tu sam bio. Zora imala nepunih godinu dana. Mihajlo, Jana i Jelena. Eto, mi smo bili tu. Ja izlazim ispred kuće. To je bila ona opština Bale, blizu Rovinja. Tamo smo otišli na par dana. I ja izlazim ispred kuće 30 hrvatskih policajaca sa džipovima, u panciru, nose one heklere,
one rotacije. Ja kažem, šta je, ljudi, pomogu pojasniti, ovo, deca su mi u kući, o čemu se radi? Direktor hrvatske policije zvao se Brkić je tu. I on kaže, gospodin Jovanović, molim vas, evo, kaže, gasite ta svetla, moramo ozbiljno da razgovaramo. Prvo da vas zamolim, ako možete da kažete supruzi da se spakuje i da vas ispratimo do Srbije. Ja kažem, ne mogu to sada radim, deca mi spavaju, ne pada mi na pamet, u čemu se radi, šta je sada, kakav je problem. I on mene u nekoliko rečenica upoznaje sa tim što se upravo desilo u Zagrebu, da je Kalinić, da je Simović pucao u Kalinić, jedni drugi su u bekstvu bili tada 7 godina. Da. Da je Kalinić 2010. Da je Kalinić teško ranjen. Da je Simović u bekstvu, da je uzeta izjava od njega i tako dalje, da su oni između ostalog tu zaključili da on zna da sam ja u Istri, ko zna ko još to zna i oni ne žele da im se bilo šta desi tu u zemlji sa mnom i traži od mene da ja idem iz zemlje i kreće, otvara se cela ta priča. Simović priplivava u Bosut, predaje se našoj policiji, dolazi u Beograd po zakonu o krivičnom postupku, iako je on osuđen pravosnažno, mora da se ponovi suđenje jer je on sada dostupan sudu, nije bio osuđen i u odsustvu. Treba tužilac da ga sasluša, prijeć je smenjen i novi tužilac, više ne znam kako se zove, ona Demokratska stranka ga je predložila posle Miljko Radosavljević. Miljko. Da, i Miljko po nekom starešinstvu, Miljko određuje nekog tužioca iz specijalnog suda koji će da sasluša Simović. Simović to ne želi da uradi i traži da dođe Prijić. Jer je Prijić vodio čitav slučaj. Prijić je, Jovan Prijić je onako žrtva Tadićevog režima, marginalizovan, i njemu se ne oprašta kao ni Nati Mesarević. Njima se ne oprašta to što su oni, ni Marku Kljajeviću, njima se ne oprašta to što su oni radili. To što su snagom zakona, što su imali hrabrost, ličnu hrabrost, da bez obzira na posljedice, snagom zakona polome kičmu tim Zoranovim ubicama i da istrpaju tamo gde im je mesto, da razobliče tu koštuničinu borbu i pokušaj da kriminalizuje mrtvog Zorana i nakroz kriminalizaciju nas, njegovih saradnika, i da na takav način abolira ubice od odgovornosti. To Jovan Prijić nije dozvolio. Zajedno sa Kljajevićem, zajedno sa Natom Mesarevićem, sa tim sudijama, sa onim nesrećnim zamenikom Radovanovićem i oca Prijića, koji čovek umro u ćelije, su ga stavili pored Zvezdana u ćelije, umro je od srčanog udara, ponižen, tako. Čovek koji je pisao optužnicu za Zoranovo ubistvo, uhapšen na pravdi Boga. Na pravdi Boga uhapšen, strpan u ćeliju. To je bila poruka i Priću i Marku Kljajeviću. Pa su posle Gorana Kljajevića, brata Marka Kljajevića, uhapsili, 3 godine ga držali u zatvoru, bez optužnice, u pritvoru koji je trajao 3 godine. Protesta nijednog nije bilo. Ništa osim nas koji smo... Ništa osim nas koji smo... Nije bilo Leposave Karamarković, nije bilo Vide Škero, nije bilo Društva sudija Srbije, nije bilo nikoga. 3 godine čovek u pritvoru. Na kraju pušten, nema presude, nema sudskog procesa, uništen jedan život. Marko Kljajević uništen. Zbog čega? Zbog toga što imao hrabrost da sedne naspram Zoranovih ubica i da sudi po zakonu. I onda taj Simović traži od Joce Prijića, to nisam nikada rekao, reći ti sada ovde, taj Simović traži od Joce Prijića samo jedno. Kaže, Joco, reći ću sve što znam. Smanji mom bratu kaznu. Jer je njegov mlađi brat, Aleksandar, bio valjda osuđen na 35 godina. Iako nije direktno učestvovao u ubistvu. On je onako, to je puklo i preko njega, sudije su išle i on je dobio 35 godina. On je valjda stajao na semaforu gore kod Prokopa i rekao da je auto prošao. To traži od Joce Prijića i zauzvrat kaže da će reći sve što zna i dati, reći punu istinu. I šta je epilog? Joca Prijić ne može to da uradi, on više nije specijalni tužilac. Da. On nije autonoman u tome. On mora da dobije saglasnost Miljka Radosavljevića. On odlazi kod Miljka. Kaže Miljku šta Simović nudi. Miljku kaže, moram da pitam. Moram da pitam. Pita koga? Pita predsjedništvo, pita Tadića i taj krug oko njega.
odgovor, ne može. Ne, sad da se talasa, to će pući preko Koštunice, preko ovog, preko onog. Ne, to nas, ne, nemoj sada to da se pravi frka. Ono, ja im kažem, ljudi, ne možete to da radite. Prič mi kaže, ja nemam pravo to da... Da, ne. Bez saglasnosti ja ne mogu da... Jer specijalni tužilac je taj koji odlučuje o tome. Ne on. Simović ne zna za to što se dešava. I u ćeliji piše svoju izjavu. On u ćeliji piše svoju izjavu. Miša Vasić mi nije rekao nikada. Otkud mu... Je li video to Miša? Miša je dobio celu izjavu. Celu, a? Miša i Srđa Popović. Da, da. Na osnovu toga je Srđa posle pravio... Miša je dobio... Miša i Srđa Popović su dobili rukom pisanu izjavu Miloša Simovića. Da. Koju on nije pročitao na sudu kad je shvatio da nema ništa od dogovora. Da. Ali se podsjetite šta je tada rekao. Da nikoga u Srbiji ne interesuje istina o ubistvu Zorana Đinđića. To je rekao i seo. U tome što je on napisao je odgovor na pitanje koje ti stalno postavljaš. I otuda moj večni konflikt sa Čovićem, tog dana kada je on trebao da svedoči u sudu, u kuriru, znači u kući gde sad ti i ja razgovaramo, u kuriru je objavljeno pismo engleskog ambasadora u Poljskoj u tom trenutku, Charlesa Crawforda, koji je bio u trenutku Zoranovog ubistva 12. marta ambasador ovde u Srbiji. Da. U pismu kojim on šalje kuriru, piše se kako će danas na sudu krug kriminalaca iz okruženja Zorana Đinđića pokušati da iskoristi Miloša Simovića za lažno svedočenje kojim će biti optužen on, Čović i Koštunica i tako dalje. Pa lepo su to smisli, moram ti reći. I lepo su organizirali. On iz Varšave piše pismo. Da. Pa, Simović nije dao izjavu uopšte. Da, da, da. Samo je napisao to. Da. On je napisao tu izjavu. Verovatno Srđa na osnovu toga... Srđa je Popović na osnovu toga napisao krivičnu prijevu. Krivičnu prijevu koja je bačena ladno. Tačno. Krivičnu prijevu je na osnovu toga napisao. Da, šta piše u tom pismu? Deo ste mogli da pročitate u Blicu i u Vremenu. Jedan deo niste pročitali. Imam original. Ne original, nego imam... Tu piše gde su se nalazili. Imam integralno. O čemu se razgovaralo. Ko je prisustvovao sastancima. On kaže o čemu se razgovaralo na osnovu onog što je čuo u kolima, dok ih vozi tamo, Legiju i Spasojevića i vraća nazad. Nije Montgomery bio decision maker. Ne. Oni su kod Crawforda odlazili. To je u pismu što piše. Nisam ja to napisao. Znam da nisi čedo. Evo, a onda kad pogledaš, onda ne možeš da se ne setiš. Pretresi smo. Ne možeš da se ne setiš one rečenice koju nije lekar slučajno stavio smajli u usta. Da, zagažen. Niko ne zna gde prestaje ruska služba, počinje engleska i obrnuto. Pa to se nikad nije znalo ni pre Karea. Vidio, to smo pričali o prošlosti jer nemamo vremena. Malo o budućnosti. Kako mi malo reče pre početka snimanja, rešio si da ponovo izađeš na političku scenu i da se pojaviš na izborima. Ovo je ekskluzivna objava za sada. Ja te... Moj put nikada nije bio ni lak, ni jednostavan. Ali nije bio ličan. Da. Ovo je sad prvi put da imam te lične motive koji su toliko jaki da kompenzuju sve ono što su racionalno i objektivno poteškoće. Ja sam 3 godine bio bolestan, odsutan iz politike. Pre toga sam u policiji statirao zbog toga što nije bilo političkog prostora. Ja nisam mogao da se bavim politikom na način na koji su to činili svi drugi. Ne zato što ja ulicu ne volim, nego zbog toga što na ulicu nisam hteo da vraćam srpski narod, jer znam da na ulici ne može ništa osim haosa da bude. Nas je Milošević terao na ulicu. Da. Nismo mi išli ulicom zato što smo želeli. Nismo mi želeli 5. oktobar, Masara. Mi smo izašli, mi smo pozvali narod na glasanje.
i pobedili Miloševića glasovima. Ja sam bio i protiv protesta u septembru mesecu 99. godine. Tada sam rekao liderima Saveza za promene, pa nećete ga šetnjom i pištaljkama oterati s vlasti. Dajte da radimo, se spremamo za izbore koji će biti naredne godine. Pa su onda oni izašli na demonstracije, videli da to ne ide, pokupili se, a ja ostao s 30 ljudi još godinu dana na ulici. Čuvari vatre. Čuvari vatre. Da. I onaj ko Srbiji oduzme pravo da politički žive institucijama posle svega što je proživjela, koliko god da su teška pitanja koje treba da se reše, on pravi veliku grešku. Jer su danas bolji izborni uslovi nego 2020. godine. Šta je to drugačije? Jer su bili pre godinu dana bolji, sve isto. Što su bojkotovali izbore 2020. godine? Što su bojkotovali parlament dve godine pre toga? Ne znaju ni oni. Ja ću ti reći kad su izašli iz parlamenta. Izašli su iz parlamenta kad je Pahor došao u Skupštinu da govori kao predsjednik Slovenije, a to je koincidiralo sa istragom koju su oni pokrenuli u Sloveniji, tražeći je od United Media i SBB-a da podeli, pošto su imali monopol u Sloveniji. Vlada je tražila da se to reši. Nije bila Janšina vlada tada još uvek. I to je bio odgovor Pahoru, poruka. Da mu izvedu deo opozicije, ga ostave da sedi sa eksradikalima i desnicom u Skupštini koja ga vređa. Ja to nisam želeo da uradim. To je sve neki background koga nema u našoj svakodnevici. I kada me pitaš sad o tim izborima, ja sam otišao maksimalno koliko sam mogao van politike. Nisam, ne petljam se, gledam. Mislim da neki ljudi koji su tu bili prisutni treba prirodno da kažu sve što imaju. Ali ono što se desilo na Kosovu, ono što vidim u Crnoj Gori, ono što vidim da se dešava, da se dešava u Bosni, taj magnetizam meni ne dopušta. Ja ne mogu iz toga da se iščupam. Ja sam u nedelju protiv svoje volje bio čovjek koji je tri puta punio svoj telefon razgovarajući sa ljudima na Kosovu i okrećući telefone ljudi po Beogradu. Pokrenem Bato Gažić i kažem: Bato, a on kaže: nemam komentar. Ma ga ne zove za izjavu, Bato. Oni, srpska politička scena, ćutala. Muk. A onda odgovor na to što se desilo. Odgovor na to što se desilo je: uvedite sankcije Vučiću. Hoće Vučić posle toga da bude normalniji? Pa, uvedite sankcije Vučiću. E, onda dobiješ kampanju koju imaš. Zavisiš sa ustaškom kapom na glavi. I to radikalizuje zemlju i oduzima je pravo da razmišlja. Da mi ostavimo ja želim da Vučića, da mi ostavimo i Vučića. Ne mogu, jer je to... To je presudno uticalo, na taj moj stav. Ko će reći, ne samo istinu. Mi gledamo tvoja posla. Jeste, ali reci mi, ko će reći ono što govorim ja? Neće niko. A to treba da se čuje. Da bi se to glasnije čulo, možeš ti ponovo okupiti i reaktivirati odbore LDP-a. I povratiti neke stare članove istaknute. Ja sve te ljude razumem, ja nisam od tih ljudi. Nisam kompromitovao svoj odnos ili nisam u respu. Bilo neki koji su bili vrlo grubi prema meni. Za mene je i to ljudski. Meni bi bilo greška da sam... To je politički četo. Ali da ti kažem, bilo je neki ja. Za mene je Nenad Prokić uvek bio moj profesor, uvek će biti moj profesor. Da. Kako god. Vreme se menja. Meni je važno da... Razgovaraj s profesorom. Pa da ti kažem, ja razgovaram sa svima. Pa ja sam neko ko razgovara sa Vučićem. Ja razgovaram sa svakim. Što ne bi razgovarao sa onima koji su mi najbliži. Sigurno ću učiniti sve da te ljude okupim, da sa njima razgovaram. Moje ambicije sve, Vasara, one su potpuno na drugoj strani. Ja sam ono, prolazeći kroz tu boleštinu, tri godine mrcvarići se, to je mene strašno promenilo. Ne u smislu moje energičnosti, beskompromisnosti, ali iako sam ja... I ranije bio u situacijama u kojima mi je ugrožen život, video koliko je život privremen i svet u kojem mi živimo. Eko tome, to je mene dodatno pomerilo jednu stranu. I ugao iz koga posmatram našu stvarnost izmenilo. I nikada nisam bio mirniji nego što je to slučaj sada. Ja ne razmišljam o procentima, ali ja zaista mislim. Stekao si životno iskustvo, smireniji si mnogo, ti si vrlo mlad ušao u politiku, to su sve prednosti, ništa od toga nije mana. Evo, ja reći ti jedan primjer. Izlaziš s istom platformom političkom LDP-a. Pa druga ne postoji. Naravno. Druga ne postoji. Ja bih želeo... Pa čisto zbog ove što će se reći da se dogovorio s Vučićem. Kamo se reći da se dogovorio?
Meni nisu potreban Borelj i Lajčak. Ja ne verujem u to. Ni oni ne veruju u to rešenje. Ja mislim da ove, da uprko svemu ovaj naš narod ima kičmu da, da iznese bolno otrežnjenje. Ima. Ima, ja sam, da ti kažem, pa ja se suočio sa lekarima koji mi kažu, znaš šta, šta da radimo? Rak torakalne kičme, obostrano krvarenje plućnih krila, istrujila dijafragma, ne možemo da zaustavimo pritisak, razoren centralni nervni sistem. To saslušaš ovako, gledaš, lekar plače. A kaže, kako si tako miran? Čovjek, u tim situacijama su, nešto se desi sa čovjekom. Ili pukne, ili stane na noge. Pa isto tako ja verujem da je ovaj narod. Ne zaslužuje srpski narod poniženje kakvom izlazen kroz laganje, kroz muljanje. Kroz ono, ajde da slušamo ploče. To je francusko-nemački predlog je Srbije, ajde da slušamo ploče sa Kurtijem. Ništa, nadajmo se, Čedo, da ćeš... Moramo da ti kažem, moramo da imamo snagu za to. Da će LDP ponovo postati parlamentarna stranka. Gde će otići posle izbora? Ako uđe, otići ću na Kosovo. Da razgovaram sa onima koji tamo žive. Imaćeš veći legitimitet ako budeš parlamentarna stranka. Ja se slažem sa tim. Ja se slažem. Ta ideja treba da postoji u parlamentu. Nažalost, nje nema. Da ima, ja bi je podržao. Pa, ajde se potrudimo da je bude. Kad krećeš u kampanju? Ja ću činiti sve. Čekam da Vučić to uradi utorak, sredu. Još nije raspisano zvanično, ne. Nije. Kad to uradi, razgovaram sa ljudima. I oni sami, znači, mnogo ljudi deli ovo moje mišljenje. Ja nikada nisam bio neko ko sad traži neku aklamaciju kao garanciju da je u pravu, ali sa kim god sam razgovarao, rekao mi je da je ovo previše bolesno, da ima previše gluposti, da se prave kolosalne greške, da nema politike u našoj svakodnevici, a trpimo zbog pogrešne politike. Nadajmo se, Čedo, kad budeš objavio to zvanično, da će, ja sam gotovo sigurno ćeš ući u parlament i onda polako, ovo nije stvar koja će se rešiti za godinu ili za dve, ovo se mora raditi na duge staze. Pa evo da ti kažem, ja se sećam, nema više naše Latinke. Nema, nažalost. A sećam se, 2014. godine, ona je kao i dosta sveta, pa i ti si bio među njima, bila onako vrlo pažljiva i brižna za mene posle onih izbora na kojima mi nismo prešli cenzus, tako šokantno. I izbori su bili polovinu marta, moj rođendan 13. aprila. I onda je Jelena napravila, pozvala je taj svet na mesto koje ja puno volim, to je kod jedan mali splav kod Ostružnice na Savi, kod Žiće i Ljilje. On je tamo spremio čorbu i kečigu i bilo je nas 10-15. Tu sedeli smo i došla Latinka sela pored mene pa me pita kako si, pa se tako sve se složilo. Ako je umro otac i neki porodični drugi problemi. Ona je sve to znala. I on mi kaže, morate ispričati jednu priču kad su već ovde. Kaže, znaš, nedaleko odavde je živeo čuveni srpski liberal iz 19. veka. I kaže mi njegovo ime, ja sam to zaboravio. Piroćanac, verovatno. Ne, da, ali slušaj, kaže, on je u vreme Obrenovića bio tako kritičan prema Obrenovićima da su ga oni osudili, da je nešto osuđen na 15 godina zatvora. I onda je on otišao u zatvor i robijao zbog svoje politike. Došli Karađorđević, on je bio u zatvoru. E onda je izašao iz zatvora nešto tako 905. 6. godine, par godina posle prevrata. I naroda mu se nije dopadala ta crnorukaška Srbija, uprava, način na koji je zemlja funkcionisala, pa je on nastavio to da kritikuje. Onda je opet uhapšen i bio je u zatvoru dok nisu došli Austrijanci. Nadajmo se da ti tu sudbinu nećeš podeliti. Evo da kaže, to ti je sudbina liberala. Nažalost, jeste, ali možda se promeni. Čedo, hvala ti što sa željom da kaže, a tebi kaže, želim da ipak na kraju ti staviš tačku na još taj nisi bio na robini dana, ćuti, dobro je, recimo sam se. Hvala ti, Čedo. Da, bilo mi zadovoljstvo, hvala tebi.